Danas je nastao opšti haos u toku razgovora Zvezdana i Ane, kada mu je ona rekla da je zbog Anđele izgubio svoj obraz, ime i prezime kao i svako poštovanje koje je gradio. Sada je isplivao na društvenim mrežama necenzurisani snimak, gde Zvezdan skuplja kamenje i ide ka Beloj kući, gde je Ana sedela u pusioni. Zadrugari su ga sprečavali da uđe, a onda je sam upao u kuću. Izađite iz kuće svi, rekao je Slavnić. Nemoj da me pogodiš kamenom, vikala je Sanja Grujić. Obezbeđenje onda uletelo i oduzelo mu kamenje, te ga izvelo iz Bele kuće. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.